dobrodošli u još jedan klip bosanskih tutoriala. Danas ću vam pokazati kako napraviti vatromet. Za vatromet nam je potrebno, sad ću vam da vam pokažem šta je sve potrebno. Potrebno je radni stol. Radni stol nam je potreban. Potreban je naravno papir. Uzet ćemo dosta papira. Potreban je barut. Barut i onda nešto od cvijeća. Evo, dekorativni. Znači, možemo, uzet ćemo ovu, hajde, žutu boju ćemo uzeti. Evo, uzet ćemo ovo više žute. Onda mak, tinčica, ruz, tulipan. Ono možete uzeti sve boje. Eto sada kad smo to uzeli i sve našli, te potrebne proizvode, sad ćemo jednostavno da počnemo da gradimo. Evo, ovaj ćemo radni stol ovdje negdje da stavimo. On nam više ne treba, zato ćemo ga vratiti. Sada ćemo naravno da počnemo kako da napravimo to sve. Evo ga. Uzmemo na primjer maslač i stavimo u bilo koju ovdje rubriku ili kockicu i uzmemo, evo ga, i dobit ćemo kao kao prah neki i to ćemo staviti vamo doli. Onda ćemo uzeti mak i opet ćemo to tako sve uraditi. Znači, veoma je lako napraviti. Nije previše zahtjevno ništa. I evo ga, sada kad smo napravili, uzmemo barut, stavimo u sredinu. Evo, uzmemo neki od prahova i dobit ćemo vatrometnu zvijezdu. I uzmemo vatrometnu tu zvijezdu i vratimo vamo do i tako za sve. Potrebno nam je još baruta. Evo, samo malo uzet ćemo, treba nam još baruta. Ovo će nam, ja mislim, biti dovoljno. Barut. Evo ga, zadnja ova. Tako. I sad, kad smo to uzeli i napravili, sad ćemo početi da pravimo vatromet. Evo ga. Uzmemo papir u ove tri rubrike, stavimo u najdolju kao na pod, onda barut stavimo u sredinu. Evo, već smo dobili jednu raketu ili vatrometnu raketu, kako da kažem vam, ali ta nikakve boje neće da izbaciva. A već kad stavimo, na primjer, evo ga, vatrometnu zvijezdu žutu, onda će da bude boja. Tako. I opet ćemo tako za sve to uraditi. Evo, hajde, pošto nemam više baruta, ovo ćemo da ispalimo, tako da kažem, da vidite kako to radi. Evo, pogledajte. I to vam je vatromet. Evo, opet ćemo ovo sve da ispucamo. Meni se veoma, veoma sviđa.
Veoma mi lijepo ovo izgleda, naravno. I dakle, lajkujte video, subscribeujte i šerujte. Zamolio bi isto da lajkate Facebook stranicu koja će vam biti u deskripciji videa. I doviđenja.